Tadam! Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan moj novi video. Za vas koji ste novi, ja sam Jovan i bavim se aktivnim životom, znači živim punim plućima, razne neke aktivnosti volim da upražnjavam, znači uglavnom su to outdoor aktivnosti, sada je zima i uglavnom se bavim planinarenjem. Iz tog razloga, zato što me dosta ljudi pitalo, malo ćemo da pričamo o planinarskoj opremi. Ovo je za mene sve što ste videli, to je moja neka planinarska oprema koju sam ja stavio sve na jednu gomilu manje više, da vam pokažem šta koristim. To sam vremenom onako jedno po jedno kupovao, za neke stvari sam se snalazio, neke stvari su malo skuplje, neke stvari i nisu baš, mogu da se nađu svuda, tako da se za svoju opremu snalazim iz raznih izvora, kupujem i na oglasima i u Decathlonu i neke stvari koje već imam, gledam da iskoristim za planinarenje. Tako da ovaj video će da bude jedna razmena iskustva što se tiče planinarske opreme. Tako da odgledajte video do kraja, ako imate neku sugestiju, preporuku, napišite u komentar. A isto tako možete videti na osnovu mojih nekih rešenja, znači može i vama da pomogne. Tako da ostanite sa mnom i sad ću vam pokazati detaljno svu opremu koju koristim. Znači krenut ćemo ovako od obuće. Ovo je obuća koju koristim. Nakon toga, eto, tu su čarape. Ovo ovde su pantalone. Ovo ovde je neka fantomka, bandane, rukavice, čarape. Ima tu jedan šal. Ovo su ovde jakne. Ovo ovde je aktivni veš, nekoliko pari. Ovo ovde su neki duksevi. Ovde imamo polar. Ovo su dry fit majice. I tu su rančevi i još neka oprema koju uvek držim u rancu, tako da krenimo redom. Ok, znači ono što bi ja stavio na prvo mesto što se tiče planinarske opreme je dobra obuća. Zato što je jako bitno da obuća koju nosite ima dobar grip, da ne kliza i po mogućstvu da čuva zglob. Ja sam fan više plitke obuće što se tiče planinarenja, znači uglavnom izuzevši zimu, koristim plitku obuću, uglavnom su to neke planinarske patike cipele koje imaju dobar grip i koje imaju tvrđi đon. Znači, evo, uglavnom ono što koristim već nekoliko godina, to su ove Adidas T-Rex, koje su se jako dobro meni pokazale, znači plitke Adidas T-Rex, ne duboke. One su se jako dobro pokazale, znači u pitanju je patika cipela koja je napravljena od Gore-Texa. Znači, Gore-Tex je jako dobar materijal koji zadržava toplotu i otporna je na vlagu, znači ne propušta vodu. Ove konkretno su jedno od najboljih koje sam imao. Imao sam još jedne Adidas koje nije bilo T-Rex, to je bila neka preteča T-Rexa i one su isto bile od Gore-Texa. Još uvijek ih nosim, ali već su krenule malo da propuštaju zato što već su starije od 4 godine i mnogo sam kilometara prešao njima. Uglavnom, evo vidite kako ovaj đon izgleda. Znači, to je Continental John, to je, da kažem, možda najbolji John koji stavljujem na ovaj model i na Adidasove patike. Znači, ono što je dobro kod njih je, vidite, oni imaju specijalne pertle koje idu na ovaj zip, da kažem, i vi bukvalno na ovo, vidite, ovako povučete i zategnete i nema uopšte neke muke oko pertlanja, jako lako se to uradi i jako dobro drže nogu. Meni znači stvarno su odlične, nikad nisam izvrnuo zglob sa njima, tako da meni su odlične i ove da kažem konkretno patike cipele sam ja našao na nekom popustu za 10.500. Znači, sad to deluje možda mnogo, ali one uglavnom koštaju oko 16 do 18.000, tako da jako su skupe. Kažem, uglavnom ima i jeftinijih modela koji nemaju da kažem, Continental John i koje nisu od Gore-Texa, ali to vam ne preporučujem da uzimate, tako da na nekim popustima, ja sam pokupio sve neke žive popuste, znači i popust na sajtu i kupio sam u outletu i još nije bila sezona, tako da sam ih kupio za najjeftinije što je to moguće. Znači, evo sad da odete u radnju, vidjet ćete da koštaju minimum 16.000. Tako da, obuća je jako bitna i jako je bitan grip, znači da ima ovako krampone koje se ne klizaju. Ja sam s ovim se penio i na ferate i po mokroj steni i nikad nisam proklizao sa njima, tako da ovo je moja najomiljenija obuća. Ali, kada dođe zima i zimsko vreme, ja sam išao na par zimskih uspona, jednom njih je Šar planina koji ste možda gledali, ako niste pogledajte na mom kanalu, stavit ću na kraju videa link. Znači, ovo su
da kažem, kao cipele iz Decathlona. Ja sam ih kupio dok Decathlon još nije bio otvoren u Srbiji. To je neki dečko prodavao na Facebooku, on je to, ja mislim, donosio iz Bugarske. Tako da ovo su cipele marke Quechua i jako su lagane, znači imaju nekih, ja mislim, oko 400 grama i imaju isto dobar džon. Evo vidite, imaju dobar grip. Ovaj džon se konkretno zove Cross. Evo vidite kako izgleda to. One su se meni jako dobro pokazale, znači koštale su 8800, to se sjećam, mislim da u Decathlonu kod nas možda su i čak malo jeftinije. Ovo je znači poluduboka obuća, znači meni su jako dobro pokazale za sneg, nepropusne su, ja sam bio na Šar planini nekih 14 sati u planini po snegu, bukvalno su bile svo vreme natopljene i nisu propustile. Tako da su jako dobre i bukvalno za te pare ne znam da možete kupiti nešto bolje. Možda ako naletite na oglasima nešto polovno, ali za novu obuću ja mislim da je ovo stvarno jedna od odličnih stvari. Što se njih tiče, meni su se dobro pokazale za zimske uslove, kada je sneg, kada ima dosta snega i tako dalje. Međutim, imaju malo mekši džon i kada idete negde po nekim kamenitim terenima, meni onako pravo da kažem... ne osjećam nešto stabilno toliko kao recimo sa ovim Adidas. Imaju tako neki mekši džon i ne znam, meni iskreno za neke letnje uslove i za kamenite terene nisu. Eto, ja sam ih nosio po svim uslovima i najbolje su mi se pokazale za zimu. Tako da definitivno ja ih čuvam za zimske uslove za sada, ali da kažem, ovo je daleko od neke profesionalne obuće ako idete na neke ozbiljnije ove uspone koji su preko 3000 metara, trebali bi da imate prave one planinarske koje imaju zakačke za dereze i one su mnogo teže, to ja ne volim kod njih, ali u takim uslovima nemate izbora nego da kupite takve i uglavnom su takve cipele mnogo, mnogo skuplje od ovih, ali da kažem za sada ovo čime se ja bavim, ovo i ovo je i više nego što mi treba. Znači, nakon obuće jako je bitno imati i dobre čarape. Znači, čarape koje ja koristim, ja pokazat ću vam neke, ove povremeno koristim, najređe njih koristim, znači to su male tanke čarapice kompresione koje su od dry fit materijala i dobre su za neke, da kažem, možda letnje uslove. Ono što se meni ne sviđa kod njih, malo su tanje, ja sam navikao da malo više to bude uz nogu, pošto uglavnom ono što je i pravilo i što ja radim je da se malo veća obuća uzima za planinarenje nego što je vaš broj. Moj broj noge je 44, ali ja kupujem uglavnom 44 i 2 trećine ove Adidas, a ove, da kažem, dole Quechuine su 45 i malo su mi možda i veće nego što treba. Tako da otprilike ono što sam ja provalio je da je bolje da ne budu ni prevelike. Znači, ako nosite, znači bolje da uzmete za 2 trećine veći broj nego što nosite. Eto. Sljedeće čarape koje koristim su ove. I one su moje najomiljenije, znači to su čarape, ja mislim za košarkaše, nisam tačno siguran. Znači imaju jako dobre tu neka ojačanja, kada obujete bukvalno sa svih strana gde možete da nažuljate nogu, one onako da kažem ublaže to. I ja kada ovo obujem recimo na ove Adidas patike, cipele, znači mi najbolje stoji noga. Tako da ove čarape najčešće koristim, koštale su oko 1000 dinara, bilo je neko sniženje na, mislim da je bio Black Friday u jednom tržnom centru, tako da meni su se jako dobro pokazale. Mislim da ih Nike pravi, ali sad ne vidim trenutno oznaku i ne znam koji je model, ali definitivno možete ovakve neke da nađete, odlično su se pokazale. Što se tiče zimskog planinarenja, evo, ovo je ovako čarape neke stare koje sam imao u kući sam našao i čuo sam čak da je dobro, da je vuna dobra da se koristi za planinarenje. Za zimske uspone ja uglavnom obujem neke tanje čarape ispod ovoga i onda ove debele vunene i obujem ove da kažem poluduboke i one su se jako dobro pokazale, znači ne znoje mi se noga bukvalno uopšte u njima. A dobro dođu zato što su mi ove cipele malo veće i onda one popune, da kažem, tu prazninu i jako mi je udobno sa njima. Tako da vunene čarape, ovako neke bakine, štrikane, kažem, meni su u kući, ne znam, možda i 20 godina. Bukvalno snašao sam se za nešto i nisam ništa platio. Nakon čarapa, pokazat ću vam šta je dobro da nosite još na nogama, pritom mislim na pantalone.
Ovo nisu pantalone, što ću sada vam pokažem. Ovo je jedna trenerka koju sam ja kupio u Jack Outletu i marke su Hummel. Evo, to je njihova oznaka. Uglavnom, to je jako lagana trenerka, znači kada je obučete, znači kao neka pidžama, je doslovno ništa ne osjećate na telu, tako da su se jako dobro pokazale i ovo je isto dry fit neki materijal koji ako se znojite se jako brzo suši. To je jako bitno kod planinarenja da se ne nosi pamuk i neki materijal koji zadržava vodu, od toga može da se prehladite, tako da je jako dobra stvar imati neki materijal koji se brzo suši. A ovo je jedna jako dobra stvar koju godinama nisam koristio, znači u pitanju su planinarske pantalone. I tek kad sam ih kupio, ja sam skontao šta zapravo sam trebao da imam svo vreme. Znači, u pitanju su pantalone za planinarenje koje su od jako nekog laganog i šuškavog materijala, koje su jako rastegljive kada ih obučete, bukvalno kao da nemate ništa na sebi. Znači, toliko dobro idu s telo, toliko dobro prate vaše pokrete. I ove konkretno imaju njihov kaiš koji se samo lako ubaci ovde ili ovde, podešavaju se veoma lako i ne spadaju i jako su dobre, da kažem, za kretanje. Isto tako se jako brzo suše, znači baš mnogo brzo se suše i ovo bi preporučio svima. Tako da ove pantalone sam kupio u Decathlonu, koštale su 3.500 dinara i jako su se dobro meni pokazale. Znači, bukvalno na svako planinarenje ih nosim, čak sam i na Sharp planinu po minusu ih nosio, one naravno nisu postavljene, one su jako tanke, ali nosim aktivni veš ispod njih, koji ću vam pokazati posle kako izgleda. Ne idem sad nekim redosledom, ali ću vam pokazati sad što se tiče glave, šta nosim na glavi. Ja nisam neki fan, ovih kapa zimskih, uglavnom se oslanjam na kapuljače, ali imam i neke stvari koje nosim ispod kapuljače. Ove za neke najekstremnije varijante, jako, jako retko to koristim, a to je, znači, u pitanju je fantomka. Fantomka koju obučete ovako, sam da imamo gde je početak, evo ga. I ovaj deo ovde je napravljen od polara, tako da, ovaj gore je, ja mislim, od pamuka. Tako da, ovo je dobra stvar ako je negde baš ekstremno hladno, to sam mogao recimo da imam na Sharp planini, ali nisam, u svakom slučaju, nije loše imati ovako nešto, jednu fantomku koja je onako zimska. I ako se negde smrznete, nju navučete na glavu i sigurno će vam biti mnogo toplije. Ono što je jako korisna stvar, i to sam otkrio, da kažem, u posljednjih možda godinu dana, možda malo više, to su bandane. Bandane, šta je zapravo bandana? Bandana je, da kažem, komad neke tkanine koji je jako tanak i isto se jako brzo suši. I vidite, ovo je kupljeno isto u Decathlonu. I vidite, znači, to je jako tanak i prozračan materijal i mnogo je dobro da dođe na glavu. Mnogo je dobro da dođe na glavu, recimo ispod kapuljače, onako da ne bi znojili kapuljaču, nego da bi vam znoj ostajao u ovako kapici, bandani. Tako da jako dobro, one su jako jeftine. U Decathlonu je ova koštala možda oko 400 dinara. Ali ima jedna radnja kod Kluza u Beogradu, preko puta Beograđanke, gde su ovakve mogle da se nađu za 200-250 dinara. Tako da je jako dobra stvar, ja ih imam više. Treba reći jednu stvar samo, bandane su inače mnogo duže, znači one su recimo ovako dugačke, ali mene su malo nervirale dok sam imao dugu kosu da budu toliko dugačke, pa sam ih uglavnom kratio tako da mi samo pokrivaju površinu glave i temena. Tako da bandana je jako korisna stvar, jeftine su i po meni bi trebali uvek da ih imate. Možete ako nosite neku zimsku kapu, možete ovo da stavite na glavu i nakon toga, preko toga da kažem, da stavite kapu. Tako da je jako dobra stvar bandana i trebalo bi svako od planinara da ima, mislim, jako, jako korisna stvar. Prelazimo na rukavice, znači jedna isto od najbitnijih stvari. Ja koristim jedne tanke ovako rukavice, to su, evo vidite, marke Scott. I to su biciklističke rukavice za neko, da kažem, malo hladnije vreme, na biciklu ste aktivni i nije potrebno da budu nešto preterano debele, osim u slučaju nekih debelih minusa. Tako da ovo se meni jako dobro pokazalo za planinarenje, vidite, ovaj gornji deo ovde je tanji i od dry fit materijala, tako da uglavnom sva ta vlaga ovde isparava, a dole ima neki grip koji nije našto pretarano debeo, ali je dobro ako držite štapove ili ako vam treba onako nekad da se oslonite rukama na nešto, da ne povredite ruke. Tako da jako su se dobro pokazali, ja sam ih kupio davno još za bicikl, ali
eto da kažem, dobro su se pokazali u planinarenju, pogotovo ako je jako hladno, a idete nekim jačim tempom da vam se ne bi znojile ruke u nekim debljim rukavicama, ali isto tako je dobro i za jesenje vreme i da kažem ako negde krećete ujutru rano na uspon ako je hladno, znači jako dobre, da kažem nisu predebele, ali po meni ako ste aktivni, ako imate neki jači ritam, može da budu čak i za hladnije vreme. A ovo su jedne rukavice koje su isto potrebne, pogotovo za zimu, za neke jače uspone. Uglavnom, to su prave zimske rukavice, uglavnom ovo su skijaške rukavice, znači nisu planinarske, nisu namijenjene kao baš za planinarenje, nego za skijenje. Ovo je marke, kao što vidite, Viking, i one isto imaju neku nepropusnost, znači do određene neke mere, ali uglavnom su jako tople, jako dobro postavljene, meni su jako dobro koristile na šar planini, jer je temperatura bila možda čak i ispod minus 10, i u ovim rukavicama su mi se bile smrzle malo ruke, pogotovo kad sam stajao, dok sam se kretao je bilo ok, ali kad sam stao, dobro je da sam imao ove rukavice da navučem, jer u protivnom bi mi se smrzle ruke, tako da ovo mi je bukvalno sačuvalo ruke. Trebali bi uvek po meni da imate dva para rukavica, možda jedne tanje, jedne deblje, a ako idete na neke jake zimske uspone da je temperatura debelo ispod nule, možda je dobro da imate dva para ovih rukavica u slučaju da neku izgubite negde, pa da bi vam to sačuvalo ruke. Ok, ono što je korisno i što možete imati, jedan ovako tanki šal, mislim da je ovaj konkretno napravljen od nekog pamuka, nisam i siguran, ali možete imati ovako ako idete na neka zimska planinarenja, ako se smrznete da možete da obavijete oko vrata, oko glave i tako dalje i može da vas malo ugreje. Uglavnom, laganje, vidite, veoma može da se spakuje bukvalno kao ništa, kao maramica jedna, ali može jako dobro da posluži u nekim zimskim uslovima. Ovo ovde što imamo je aktivni veš za gornji deo tela i evo sad ću da vam pokažem kako to izgleda, znači uglavnom isto može da se spakuje onako, evo vidite. Znači, to je tanki aktivni veš od, da kažem, tog dry fit materijala. Znači, jako je bitno u planini da vam se ne zadržava vlaga na telu. I ovo ja uglavnom nosim kada je jako hladno na zimskim usponima. I dobro je imati u rancu u slučaju da vam bude hladno negde, čak i u nekim jesenjim uslovima. Znači, bukvalno navučete ovo na telo i onda preko toga odeću ili poskidate odeću koju imate, obučete ovo pa onda nazad ovaj odeću i onda bukvalno može da vas utopli dodatno. Ovo je isto jedan aktivni veš, koji sam kupio davno, nisam siguran ni gde, mislim da nije ništa firmiran, ali se jako dobro pokazalo, pogotovo zbog njegove unutrašnjosti, vidite, on je onako ima onako nekako tako pufnastu tu unutrašnjost, inače sve, da kažem, od sintetike, i meni se jako dobro pokazao, on mi je čak topliji mnogo od ovog ovde, i dobro mi se pokazao, njega uglavnom nosim, kažem tako, na zimskim usponima, a i gledam da ga uvek imam u rancu, čak i u nekim letnjim uslovima, jer može da vas dodatno utopli, tako da je jako bitno da dobro proračunate šta će vam sve trebati na uspon na koji idete. Dolazimo do mojih omiljenih i da kažem možda najboljih stvari koje imam. Na prvo mesto bih stavio, ako želite da investirate u neku dobru opremu, to je Gore-Tex jakna. Evo vidite, ovo je jakna koju možete da nosite čak i u zimskim uslovima, a pogledajte koliko je to. To može bukvalno još da se zgužva ovako, vidite, i da bukvalno kao čarape malte ne bude. Tako da, evo sad ću da vam je otvorim da vidite kako izgleda. Evo vidite, znači ovo je Gore-Tex jakna marke Montura, evo vidite, koju sam ja kupio na oglasima za 120 evra. Znači, to je malo veća investicija bila, evo vidite. Gore-Tex materijal, znači ovo je, da kažem, dvoslojni, znači ima i troslojnih, ovo je tanja varijanta i ova jakna je teška svega oko između 200 i 300 grama, znači jako, jako lagana i jako se lako pakuje. Tako da vidite, ono što karakteriše Gore-Tex jakne, što imaju iznutra ovo nešto što liči na foliju, i to vam zadržava toplotu, a takođe one su jako otporene na vetar, vidite koliko je to tanko, vidite. Ali one su jako otporene na vetar, znači vetar se uopšte ne osjeća u njima. Ono što je dobro kod Gore-Texa i što ga karakteriše, to je što on diše.
zapravo nećete se upariti u njemu. I iako je totalno otporan na vodu, znači ovo ima 28.000 jedinica nepropusnosti, što ja mislim najviši stepen u Gore-Texu. Tako da ovo je jako dobra stvar i po meni bi trebali uvek da imate, ako se i ole nešto zbiljnije bavite planinarenjem. Znači, može lako da se spakuje, tanak sloj i jako je dobro leti negde. Ako krenete pa mislite da je toplo, a onda krene neki vetar iznenada da duva, ovako nešto samo izvučete iz ranca, što ne uzima skoro ništa mesta. Dobro, sad nisam dobro spakovao, ali videli ste kako je bila spakovana. I ovaj, znači, u letnjim uslovima krene neki vetar da duva, ogrnete ovo i bukvalno sačuvate sebe od nekog, da kažem, smrzavanja. Ali ovo je takođe dobro i za zimske uslove, samo što, pošto je ona jako tanka, morate imati neke slojeve ispod da bi vas ugrejali, a ovo da vas zaštiti od vetra i pregrevanja. E, ovo je jedna od stvari koje možete nositi ispod Gore-Tex jakne. Uglavnom, ono što je preporučuju planinari je da tu bude neka perjana jakna. Te jakne su inače jako skupe, da kažem. Evo, recimo, ova jakna Gore-Tex, ona košta oko 260, 70, 300 evra, zavisi gde je vidite, a ja sam je kupio novu za 120, tako da može se kupiti i jeftinije, da kažem, neka dobra oprema. Ali, da kažem, eto, što se tiče pod jakne ili pod sloja, ovo je jedna, da kažem, kao imitacija perjane jakne koju sam ja kupio u Decathlonu i pakuje se ovako u svoj džep. Isto je jako lagana. Evo vidite, i ona se ovako izvuče iz ovog džepa. Pa. Evo vidite. Ova je ta jaknica, vidite, od nekog šuškavog materijala. Znači, nisam siguran šta je unutra, ima možda neku vatu ili neku penu, ne znam ni ja, ali je jako topla. Ova jakna je isto jako tanka, mislim deblje je od ove Gore-Tex, ali u principu je lagana i ovaj topla i ova kapuljača je jako dobra, bukvalno ovo kad navučete, to vam dođe preko usta. Tako da, jako se dobro pokazala, znači ja obučem nju ispod ove i bukvalno mogu da idem bilo gde. Znači, jako dobra stvar i ova jakna košta otprilike oko 4000 dinara. Tako da ja sam kupio ovu u Decathlonu. U Decathlonu imate veliki izbor ovih jakni i jako je dobro, možete i kad idete negde da obučete, lepo izgleda. Tako da sva ova planinarska oprema može da ima i višestruku namenu. Tako da to je bilo što se tiče jakni. Ja bih volao da sam ovo imao na Sharp planini, ali nažalost nisam. Improvizovao sam s ovim duksevima ovamo koji ću vam sad pokazati. Tako da, ako želite da investirate u opremu, znači kupite Gore-Tex jaknu, pa možete naći na oglasima, pratite oglase, i drugar je kupio još bolju jaknu od ove troslojne Gore-Tex, koju je uglavnom dosta skuplji, za 100 evra. Tako da, to je stvar koja će vam trajati dugi niz godina, a jako, jako je dobra, pogotovo za neke duže planinarske ture, ali i za kraće. Ok, sad, ovo ovde što vidite, to su neki duksevi koje koristim. Oni su mi bili, da kažem, dosta onako improvizacije dok nisam imao sve ove jakne. Ovo je jedan tanki lagani duks, vidite, koji sam kupio isto u đaku u outletu, košto je možda oko 2000 dinara. I ovaj, tanak je i isto je, da kažem, materijal koji ne zadržava ovaj vlagu. Znači, vam pokažem kako izgleda iznutra. Evo vidite, znači, to je isto Hummel. Hummel je firma. I ovaj, jako se dobro meni pokazao, da kažem, za neke letnje varijante isto. I ovaj, ono što sam ja recimo mislio, da je ovaj duks lagan. Međutim, sad kad ga uzem ovako u ruku, skontam da je teži od ove Gore-Tex i ove perjane jakne zajedno. Tako da je jako bitno da ovaj planinarska oprema bude lagana, ali da kažem, ovaj duks možda nešto eto što se može tako povremeno koristiti i koji može isto da bude kao neki dodatni podsloj. Ono što sam isto koristio ovaj, čak i u nekim zimskim uslovima kad je temperatura bila oko nule, je ovaj, da kažem, neki debeli termo pamučni duks koji sam kupio bukvalno na pijaci. Znači, na pijaci, na tezgi, bio je oko, ja mislim, 2000 dinara. I evo vidite ovaj unutrašnjost kakva je, ima tu neku postavu i jako je topo, mogu vam reći. Ja u kući ne mogu da sedim u njemu, znači skuvam se. Tako da ja sam išao u kanjon Graca kad je bila temperatura čak i ispod nule, nosio sam ovaj duks, pa ovaj duks i ispod sam imao još neki polar i ceo dan, bukvalno bio sam neki 6-7 sati u kanjonu na temperaturi ispod nule.
I, i nije mi bilo hladno, tako da eto, možete se snaći čak i sa ovakvim nekim stvarima. Znači, ne znam, ovo bukvalno nije firmirano ništa, možda ga prave, da, pa mislim da ga prave u Novom Pazaru, jako je dobro za tu cenu i topao je i tako dalje, može da ima stvarno ono višestruku namenu, da kažem, to je Dux, da kažem, ali eto, može da posluži čak i nekim planinarskim uslovima kada se pametno obučete. Ok, evo, pokazat ću vam još par stvari, znači još neke bitne stvari, da kažem. Što se tiče samo još odeće, pokazat ću mi jednu jako dobru stvar koja mi je koštala onako dosta jeftino, a to je nešto kao Polar. Znači, Polar je u principu kao neki Dux koji diše, koji je topao, ali ovo je neka Decathlonova imitacija toga, dosta liči, dosta dobro radi posao. Znači, vidite, on ima kao te neke ćelije, mislim, kako bih već to nazvao, znači bukvalno kako iz kockice ovako, jako dobro diše. Ali isto tako dobro drži toplotu i i dobro je kao sloj, imate kao i vazdušni tu sloj koji se formira u njemu. Tako da ovo isto Kečuva pravi, to je ta neka firma, isto iz Decathlon, ovo je koštalo ja mislim oko 1000 ili 1100 dinara na nekoj akciji. Nisam mogao jeftinije da platim neku stvar, a jako dobra stvar kad se slože sa još nekim slojevima. Ja sam ovo nosio isto na Sharp planinu i jako se dobro pokazalo. Znači, bukvalno slojevito oblačenje, to je pravo oblačenje kao što kaže Nada Matsura, tako da u planini to definitivno važi. A ono što bi trebalo da imate, što je jako korisna stvar, to su aktivne dry fit majice. Evo vidite, ovo je jedna moja iz Bileće, znači bio sam na plivačkom maratonu u Bileći, to je bilo pre nekih godina i po dana. Uglavnom dobili smo ovako ove majice, vidite, dry fit, ovo je pravi dry fit materijal koji isto ima ovako, vidite, ovako ove tačkice gde može da odvodi vlagu i znoj i ova majica se jako brzo suši. Imam još neki od tih majici, evo sad ću da vam pokažem. Evo vidite, ovo je, ja mislim, 2016. iz Kruševca. Da. Evo vidite, još jedna dobra majica, dobra je za biciklizam zato što je ovako upadljiva. Uglavnom, ovo su majice koje ja nosim kad idem na planinarenje skroz uz telo, da kažem. Aktivni veš nosim samo kada je kada je onako dosta hladno, kada je temperatura ispod nule, da bi me dodatno ugreo. A ove majice nosim i leti, i u jesen i tako dalje, znači meni je ovo praktično kao aktivni veš. Znači, nešto uz telo što ne zadržava vlagu, to je jako bitno da budete suvi u svakom trenutku. Imam još jednu ovu aktivnu majicu, pokazat ću vam, ovo isto 2016. Iz Ljubljane, znači trčao sam tamo polumaraton u Ljubljani i dobio sam ovu majicu koja je jako dobra, sa dugim rukavima i malo je deblji materijal od ovih sa kratkim. Tako da i nju često koristim, koristio sam je kad sam vozio kajak, da ne bi zgorao na suncu, a je jako dobra kada ste u nekim tako outdoor aktivnostima da bi bili upadljivi. Tako da ovakve majice možete jeftino kupiti, ja mislim da oko 1000 dinara mogu da se nađu neke aktivne majice. Evo, ja ove nisam kupovao, dobio sam ih na trkama, tako da jako korisna stvar. Dolazimo do još jedne, da kažem, od najbitnijih stvari u planinarenju, a to su rančevi, znači ranac, rančevi. Bitno je da napomenem, ja nemam pravi planinarski ranac, onaj kakav bi trebao da bude sa onim, da kažem, delom za leđa, anatomskim, tako da za sada se još uvijek snalazim, planom je da kupim ranac, ali evo pokazat ću vam ono što sam koristio i što sada koristim, sa čime zapravo raspolažem. Ovo je ranac koji sam ja kupio, mislim, ovo se vodi kao planinarski ranac, ali je neki kineski, ne znam ni koga pravi. Vidite, on je jako mekan, da kažem, može da se spljošti, znači nije onako čvrstih leđa kao ovi pravi planinarski rančevi. Nisam siguran koliko sam ga platio, bio je par hiljada dinara, možda davno, ja mislim da sam ga kupio pre jedno 6 godina. I on je meni koristio, on ima dosta, vidite, džepova, ima tu pregrade, ima tu, ima ovde pregradu, ima ove, da kažem, kao dodatne džepove koje mogu da se skidaju sa strane, da mogu da dođu flašice. Posle ću vam reći nešto i o flašicama. Evo vidite, i može tu da dođe ovako, ja sam to tako nosio. Tu jedna, tu druga flašica, i imao još tu neke pregrade i ja sam u principu manje više u njemu nosio sve što mi je trebalo. Ali, da kažem, imao je loše kopče, pa su mi se ovo ovde što ide oko struka, koje treba da drži telo, da prebaci težinu na kuk, te kopče su mi se izlomile, uglavnom kad sam zatvarao gepe kod kola, tako da nije da su one toliko loše kvalitete, ali ja sam ih prosto izlomio i to nekoliko puta na ovom rancu. Tako da ovaj ranac mi sada služi više kao neki ceger kad idem u prodavnicu, tako da uglavnom mi sad za to služi.
A ovo ovde je ranac koji koristim sad u posljednje vreme. Sasvim sam ga slučajno kupio, mislim da je košta oko 2000 dinara sa popustom na NIS-ovoj pumpi. Ono, kad sam kupovao gorivo, vidio sam to, rekao nemaš neki ranac. I eto, kupio sam ga, mislim da je bio oko 2000 dinara, kažem. Ima tu neke džepove da mogu da se stave rukavice. Ima ovde pregrade, da kažem, i za dokumente i tako dalje. To je Umbro ranac, da kažem. Evo vidite, ima tu neke pregrade, ima ovde jednu pregradu koja mi je jedan put napravila jedan problem, to ću da vam pričam, u stvari pokazat ću vam video koji sam snimio kada ga budem montirao sa jednog planinarenja. Ovi džepovi sa strane ovde su isto za flašice, tako da meni je bio sasvim ok za taj novac koji sam dao. I ima i oko grudi da se zaveže. Evo vidite, to je jako bitno da se prebaci težina, a ima takođe i ovaj oko struka da se zaveže, što se meni izlomio na ovom ovde rancu. I evo vidite, ono što me je kupilo bukvalno, to su ove njegove kopče. Znači ništa specijalno ranac, ali ima lepe ove kopče koje mogu ovako sa ovim zatezanjem da ne vise ovi kajševi. To mi se svidelo i kupio sam ga sa namerom da mi bude ranac za jednodnevne ture. Tako da ako budem i ove neko ozbiljnije planinarenje išao u budućnosti, planiram da kupim pravi ranac, on je malo veći, koji će da ima to zanatomski za leđa i koji će imati malo i veći kapacitet i biti još praktičniji. Tako da za sada koristim ovaj, a ovaj ovde koristim eto, za pijacu i za prodavnice i tako dalje. Sad takođe, kad sam već pričam o rancu, bitno je da kažem i šta bi trebalo uvek da bude u rancu. A ja bi svakako na prvo mesto stavio čeonu lampu. Tamo ćete sad videti i čeonu lampu koju koristim. Eto, to je jedno čudovište ovako, ima pet ovih dioda i veoma je jaka. Evo sad ćete i videti koliko je jaka. Znači, katastrofa živa. Znači, uperite neku moć i oslepeće. Znači, ima pet nekih diodica, ima ovu bateriju ovde, ona se stavi ovako na glavu. Vidite. I ovde čak svetli ovo crveno kad upalite, evo mogu i da pokažem. Evo vidite, i onda to mogu da vas vide i kad idete ovako, kad vam stoji na potiljku. Tako da čeona lampa je jako bitna da imate uvek od sebe, pogotovo ako u nekom jesenjem, zimskom periodu negde planinarite, pa slučajno promašite stazu, padne mrak i ovo može bukvalno da vas sačuva i od pada i od gubljenja i tako dalje. Tako da ova lampa je koštala, ja koliko se sećam, oko 1500 ili 1700 dinara, reklamirala se na Facebooku, ja sam je poručio. Jako je dobra, jako se dobro meni pokazala, u više slučaja se pokazala kao vrhunska stvar, kad sam je ponao, da je nisam ponao tada u nekim situacijama, recimo i na Gracu i ovo kad sam bio na Šar planini, bio bi u velikom problemu. Jedina mana ovoj lampi konkretno je što čini mi se da bi baterija možda malo duže mogla da traje, zato što vremenom slabi malo svetlost, a druga stvar je što je jako glomazna, vidite vi koliko je ovo čudo. To je haos, znači bukvalno kao neki RoboCop sam kad stavim ovo na glavu. Ali radi mi posao, za sada ću još uvijek da je koristim, ali planiram da kupimo ili u Decathlonu ili negdje drugdje one male kompaktne lampice koje svetle čak možda kao ovo, a neki su čak i jače, ali one su uglavnom i skuplje. Tako da ovo meni uvek stoji u rancu, da je ne bi slučajno zaboravio. A druga stvar koja bi uvek trebalo po meni da stoji u rancu, pogotovo u nekim jesenjim, letnjim i prolećnim uslovima, je ovo. To je kabanica, ali ovo je specijalna kabanica, da kažem, koja je, mislim, nije specijalna ništa, nego je onako velika, kao džak je, da kažem, ne znam da ćete sad videti ovdje dobro, mislim da ćete. Evo vidite, ona je četvrtasta, nema rukave, i ovdje je ovako kapuljača, vi uvučete glavu i onda ovdje sa strane možete kopčati kako vam to treba. Znači, uglavnom, namenjena je da se prebaci i preko ranca i preko svih stvari. A da, ja ono što nisam rekao za ranac, na rancu nemam, pogotovo na ovom i na ovom ovdje nikad nisam imao onu njegovu, da kažem, ceradicu, kao navlaku, kabanicu zapravo za ranac, koja štiti od kiše, tako da ja preko prolećnog i letnjeg i jesenjeg perioda nosim ovo i kad krene kiša da pada, navučem preko svega. U zimskom periodu nema kiše i onda uglavnom je korisna ova Gore-Tex jakna, vrhunska stvar, tako da ranac se ne natapa snegom uglavnom. Tako da, ovo je Catchwine, isto iz Decathlona, isto sam kupio dok Decathlon nije bio u Srbiji.
Mislim da je jeftina, da košta, pa ne znam, možda oko 1000 do 1500 dinara otprilike, nemojte me uzeti za reč, možda je malo skuplja, ali uglavnom jako korisna stvar, možda vam koristi u svakodnevnoj upotrebi, kad idete negde, šetete psa ili šta god, kad pada kiša, ja je koristim i u te svrhe. Tako da ona može lepo da se spakuje. Može lepo da se spakuje, da ne zauzima mnogo mesta. I onda je samo stavite negde na dno ranca i bukvalno ne morate da razmišljate ako krene kiša. Evo, a može i daleko bolje da se spakuje od ovoga, tako da ovo je sad samo jedan primer. Znači, ovo je jako korisna stvar, znači ovo je kao jedna plašica termos, koja je jedna moja drugarica zaboravila kod mene u kolima kad smo išli na neko planinarenje i ja koristim sad tu flašicu dok joj ne vratim, dok se ne vidim sa njom. Uglavnom, ovo je od pola litra zapremine i jako je dobra stvar, znači sva sreća pa sam ovo imao na Šar planini, po svom onom minusu mi se nije zaledila voda, što veliki problem pravi planinarima ako nemate nešto slično. Pogotovo najgora varijanta za zimu je kad imate onaj meh sa onom sa onim, kažem, onom sisaljkom, sa onim crevom, to se uglavnom sve zamrzne, tako da flašica je ono što nam treba za zimski uspore. Ovo se odlično pokazalo i ja sam svo vreme imao, da kažem, vodu. A druga flašica koju koristim je ova Tupperware flašica, ako niste čuli za Tupperware, to je ona plastika od koje prave veštačke kukove i transportere za organe, tako kažu, tako da totalno neutralna, ne ispušta nikakvu hemiju u vodu. Tako da koristim jednu ovakvu, nosim i jednu ovakvu. I sad ako neko hladno vreme, ja uglavnom ovo zavijem ili u kabanicu ili nešto od odeće i stavim na dno ranca, a ovo mi stoji, da kažem, sa strane u rancu i onda mogu da kombinujem da presipam vodu po potrebi. Za malo da zaboravim još jednu jako bitnu stvar, pogotovo za zimsko planinarenje, a to su kamašne. Kamašne ove sam konkretno nosio na Šar planinu i one su me sačuvale noge od smrzavanja, zato što su sprečile naravno da mi sneg ulazi u cipelu. I zato je dobro, znači ja sam obuo ove cipele i kamašne su išle lako preko i nisam imao problem. Ove kamašne konkretno pravi Pontis moto oprema. Oni se znači bave proizvodnjem opreme za motoriste, znači uglavnom to neka dodatna oprema za motoriste, neka praktična oprema za ruke, za noge i tako dalje. I imali su u ponudi, sasvim slučajno sam video, eto i kamašne. Ove kamašne sam ja morao da modifikujem i vidite, one su imale samo ovaj čičak, evo vidite. I ja kad sam taj čičak ovako zakačio, znači nisu bile ove kopče, onda bukvalno kada se natope snegom, onda neće da drži taj čičak. I to je meni pravio problem kad sam ih prvi put koristio. Onda sam ja otišao u pozamanteriju i jedan dekica mi je ugradio ove kopče ovako, da kada se provuče ovako, vidite, da ja mogu da ih, vidite, znači stavi se taj čičak i još se zatvori ovo, evo vidite, i onda bukvalno nema šanse da se otkače i mogu da drže lepo ispod cipele, da kažem ispod nivoa ovog gornjeg dela cipele, znači da ne ulazi sneg u cipelu. Tako da kamaše su neophodna stvar ako idete po nekom snegu, ne mora čak ni dubok da bude, ali po dubokom da ne pričam, tad je onda bukvalno mogu da spase noge od smrzavanja. Tako da, ove kamašne su koštale otprilike oko 1800 dinara i materijal je jako dobar. Znači, ove kamašne su deblji materijal i potpuno su vodootporne, ali ono što sam video je da ljudi nose uglavnom one još tanje kamašne koje bukvalno možete da spakujete u džep. Znači, toliko malo mesta zauzimaju. Ove su ipak malo, kao što vidite, kabastije. Mislim, ja ih urolam i sve je to. Ali, vidite, one zauzimaju mesto otprilike kao i ova Gore-Tex jakna. Tako da, trebalo bi ipak ovo da zauzima možda manje mesta, ali za sada ću koristiti njih. Takođe, ovo ću još malo nešto morati da modifikujem, znači da ove kopče malo, možda još jednu ugradim pa da mogu još malo da dotegnem. Trebalo je još malo bolje promeriti ove, da kažem, kopče, ali u svakom slučaju radilo je posao i ja sam jako zadovoljan. Ok, ništa, videli ste, znači to je otprilike sva planinarska oprema koju koristim za sada. Kako vreme prolazilo, ja sam jednu po jednu stvar kupovao, tako, vidite, ne koristim neku skupu opremu. Najskuplja stvar koju imam su, da kažem, ove
Adidas ove cipele patike, eto, koje sam platio 10.000, 10.500, i ovo je možda najskuplja stvar koju sam ja dao za planinarenje. To je, da kažemo, ova montura Gore-Tex jakna, znači dvoslojni Gore-Tex u pitanju. Troslojni je malo bolji, ali ovo je, da kažem, malo se bolje pakuje. Ovo je bukvalno jedna od najboljih stvari koje sam kupio ikad. Može da se koristi za mnogo, mnogo drugih stvari. Može da se koristi u svakodnevnom onom životu, možete nositi po kiši i tako dalje. Ceo dan možete biti na kiši i da ne propusti ništa. Tako da ako želite neku dobru investiciju u planinarstvo, znači najbolje je da kupite ovakvu neku jaknu. Znači može da se nađe tako oko 100 evra na oglasima novo. Tako da to je višestruko jeftinije nego da kupite u radnji. Na kraju ono što mogu da vam kažem kao neki savjet, ako ste novi u planinarstvu, ako tek krećete da planinarite, nemojte, po meni, izbegnite zimske uspone za početak, pogotovo ako nemate opreme, sačekajte proleće, leto, tako dalje, to vam je mnogo lakše, mnogo manje opreme zahteva, za zimu je već to, da kažem, malo kompleksnije i potrebno je da se bolje opremite. Ali, da kažem, i za letnje planinarenje, mislim, nebitno, možete ići i na rtanji, ja sam spomenuo rtanji uopšte nije lako, lako uspon, ali da kažem, bilo šta, čak išli negdje i na divčibar ili tako dalje, obavezno nabavite dobru obuću, imate i u Decathlonu, da kažem, ja sam i sad izreklamirao da mi daju bar neke pare od toga, uglavnom, uglavnom imate kod njih, da kažem, i plitkih nekih cipela, znači koje mogu dobro da vam posluže za početak, i znači izaberite, uvek dobro probajte, gledajte da bude malo veća obuća od vaše noge. Ja nosim, znači 44 je moja dužina noge, znači to je otprilike neki knap, a ja sam ove kupio 44 2/3, i što se Adidas se tiče, ja znam da, eto, prosto, to je moj broj za planinarsku cipelu. Znači, ove su 45, one su mi možda malo veće nego što treba, ali kada obujem dva para čarapa sa ovim vunenim, znači onda popuni taj prostor i super je za zimsko planinarenje. Uglavnom, kao što ste vidjeli, raspoložim nekom opremom, snalazim se, kupim nešto ovdje, kupim nešto onde, nešto malo od moto opreme, nešto malo od biciklističke opreme, i tako se snalazim. Ima prostora, naravno, da se tu još popravi, naravno još dosta opreme će mi trebati, naravno koliko se budem ja aktivirao za to planinarstvo, sve me više zanima, tako da ono sljedeća stvar koja će mi biti potrebna, to je svakako planinarski ranac i možda neki u budućnosti neki Gore-Tex pantalone za neke zimske uspone, ali u principu imam sve što mi je potrebno. Eto, vidjeli ste, znači, ništa od ove opreme nije nešto pretjerano skupo, kažem, za početak kupite dobre cipele i kupite kabanicu. Znači, ranac, svakako imate neki koji može možda da vam posluži. Znači, eto, krenite, raspitajte se dobro nego što idete na neke uspone, zato što gledajte da nađete neku mapu ili tako dalje, ili da se neko vodi, imate mnogo planinarskih klubova koji bukvalno platite 1.500-2 dinara i vode vas vodič, sve vam priča u tom mestu, ne možete da se izgubite, ne možete ništa da pogrešite, tako da planinarenje je stvarno jedna od najboljih aktivnosti. Ništa, ovdje bi završio ovaj video, nadam se da vam je bilo korisno ovo, nadam se da će vam pomoći malo da razumete i da se bolje razumete u neku planinarsku opremu, da će vam pomoći prilikom neke kupovine. Ako imate neki savjet za mene, ako vam nešto padne na pamet, neko rješenje, nešto što mogu da dodam u svoju kolekciju opreme, napišite mi dole u komentarima. Također, ako smatrate da je ovaj video bio vama koristan i smatrate da bi još nekom bio koristan, podelite ga s nekim, podelite ga na svom Facebook profilu, svejedno. Ono što bih htio samo da kažem, od sada me možete podržati na Patreonu. I znači, to je sajt za donacije koji sam se tek skoro aktivirao. Dao sam otkaz na poslu i sad bukvalno pravim plan šta ću dalje, kako ću dalje, tako da mi je svaka podrška dobrodošla. Hvala vam puno na podršci, moj kanal je dosta napredovao u posljednje vreme, tako da vidimo se uskoro, budite aktivni, planinarite. To je bilo to, pozdravljam vas puno i vidimo se uskoro u nekom novom klipu ili nekoj novoj avanturi. Veliki pozdrav, ćao!